Ja sam trenutno na planini Bobija na 1270 i koji metar nadmorske visine. I danas vam snimam novi test motora. Dobrodošli u moj novi video, ja sam Šone, a vi gledate Šone San YouTube kanal. Danas imamo recenziju jednog motocikla koji je omogućio to da dođemo do planine lagano, sa malom potrošnjom i uz avanturistički duh i avanturističku vožnju, pošto se vozi off-road. Danas na recenziji dugo očekivani CF Moto 450 MT. Prezentovan je prošle godine na EICMA sajmu motocikala u Milanu. I zaista je bio bum i dosta se čekalo da izađe. Ljudi su mislili da će to čak i biti mnogo kasnije, ali hvala Bogu nije. Izašao je nedavno i u prodaji je kod nas u CF Moto Srbija po cijeni od 5.990 evra. Za 5.990 evra dobijate jedan avanturistički motocikl srednje kategorije. Zapremljeni agregator 450 kubnih centimetara. U pitanju je paralelni twin agregat koji je već implementiran, odnosno već se koristi u 450 SR varijanti i 450 NK varijanti, a ove godine je ubačen u MT model kao i u 450 CLC, što znači da su zaista ubacili u više nekih varijanti ovaj agregat. Šta je to što nosi? Šta je to što će dobiti od performansije? Čovjek koji kupi ovaj motocikl, to ćemo danas pričati, a hajde sada da krenemo o detaljima. Ovaj moćni paralelni twin agregat sada razvija malo manje konjskih snaga na odnosu na njegovog brata SR-a, što je razumljivo, ipak se radi o sport motoru na odnosu na ovaj avanturistički. Zanimljivo je da ima i 44 Nm i 44 konjske snage. Konjske snage dostiže na 8500 obrtaja u minuti, dok Nm maksimalno dostiže na 6250 obrtaja u minuti. Da li je to dovoljno, vidjet ćemo na ovom današnjem testu. Ja mislim da jeste i tekako, obzirom na neke stvari koje sam do sada već imao priliku da probam, odnosno da ga već testiram. Ovaj motor nosi oznaku N39, dosta podsjeća na svog jačeg brata, odnosno dosta podsjeća na 800 NT varijantu. NT serija je namenjena za avanturističku vožnju i za ADV kategoriju. Prezentovan je pored njega i MTX koji se nadam da će ubrzo stići i da ćemo imati i njega na testu. Šta je važno kod jednog adventure motora? Važno je da nije mnogo težak, važno je da nije nešto mnogo robusan, važno je da ima dobro vešanje sa velikim hodom i naravno sve ostale stvari kao što su snaga i ubrzanje i sve ostalo. Ovde nam je Boschovo ubrizgavanje, a Bosch je takođe ovde i traction control sistem ili kontrola proklizavanja koja je došla zajedno sa ovim modelom. ABS je dvokanalni, što znači da možete ga gasiti na off-road vožnji i da ga palite ukoliko vam je potrebno, a ono što je bitno je da je vešanje ovde kajabino, s tim da u ovoj varijanti 41 mm upside down viljuška je podesiva sa hodom od 200 mm ili 20 cm, više nego dovoljno za uzbudljive i avanturističke vožnje kakve su upravo namenjene za off-road. Šta zaustavlja ovaj motocikl? Napred jedna četvoroklipna Jean-Juan radijalno montirana kandža. Jean-Juan je inače brand pod Brembom, koja zaustavlja jedan 320 mm disk. U zadnjem delu, odnosno u slučaju zadnje varijante kočenja, tu nam je jedan 265 mm disk kojeg zaustavlja jedna jednoklipna Jean-Juan kandža. Pričali smo o dimenzijama i o svemu. 1505 mm je međuosovinsko rastojanje ovog motocikla. Znači da je fino povozan i ono što je po mom mišljenju potaman, niti previše dugačko, niti previše kratko. Težina je 175 kg sa svim tečnostima, što ga ne čini nešto teškim, ali kada sednete na ovaj motocikl imate osjećaj da je mnogo lakši nego što je to napisano, što znači da je savršeno izbalansiran. Sedište je preudobno, jednodelno, a postoje dve varijante, 80 i 82 cm visine. Vidite kako meni sa mojih 185 stoji ovaj motocikl. Noge su mi potpuno opružene, što je veoma bitno, pogotovo u vožnjama off-roada. Savijene čak blago u kolenima, što je odlično, jedan široki, ne previše visok guvernal, odnosno upravljač, koji će vam pružiti lakoću pri upravljanju zbog svoje širine i naravno veoma veliki stepen okretanja prednjeg točka koji će vam dodatno značiti na manevarbilnosti, odnosno doprimetiti manevarbilnosti prilikom vožnje ovog motocikla. Zapremljena rezervoara je 17,5 litara. Potrošnja, ako je kao na CF Moto 450 SR, će vam pružiti nekih maksimalnih dometa negde oko 400 km, što je, vidite kako priznaćemo, mnogo.
a ukoliko je neka vožnja tipa malo agresivnija, to će se smanjiti na nekih oko 300 ili malo manje, sve opet kažem zavisi kako se vozi, u kojoj brzini, u kom stepenu prenosa i tako dalje. Fuzasteri su obloženi gumom, inače su namijenjeni za offroad kao i polugice, kočnice. Ovo može da se skine za offroad, što znači da ukoliko želite offroad vožnju prilagodit ćete sami sebi mnogo lakše. Sedište je preudobno za 200 preleđenih kilometara koliko vozimo ovaj motocikl. Zaista sam stekao utisak da je motor preudoban. Veoma važna stavka. Jer ako se uputite na putovanje od 500 plus kilometara, važno vam je da takođe i bude to udobno i komfortno, zar ne? Jedan mali reli vizir nam je ovde sa bočnim deflektorima i ovom plastikom koja služi također kao deflektor. Vidjet ćemo u toku vožnje kako se ponaša, a ono što je zanimljivo da se veoma lako podešava po visini okretanjem ovog točkića, što je odlično i itekako lagano i korisno. LED svetlosna grupa osvetljavaju odlično noću i pružit će vam ogromnu dozu preglednosti tokom noćnih uslova. Kada smo kod ekrana, i dalje nam je ekran koji je na 450 SR-u, TFT Color Display koji ima visoku rezoluciju i odlično je kvalitetan, s tim da sad ima malo drugačiju grafiku za MTA precizno, što mi se naravno sviđa, dok su komande i komandni deo bukvalno identični kao na njegovom rođaku SR-u, s tim da sad ovdje imamo dugme za gašenje ABS-a i za paljenje istog. Vreme je da prokomentarišemo to šta je od opreme na ovom motociklu u standardu. Žičane felne, nešto što je mnogo bitno za off-road, tu su nam i gume u varijanti CST, brand koji oni koji oni zapravo forsiraju i guraju kroz svoje motocikle. Ambro A4 je model gume, nisam probao, do sad se odlično ponašala, s tim da moramo malo da ispustimo pritisak. Zvuk je identičan SR-u, odlično se čuje i radilica po 270 stepeni dodatno doprinosi zvuku ovog motocikla. Od opreme imamo i skid plate dole koji štiti agregat od udaraca kamenja, što je mnogo bitno, pogotovo kada se ide na off-road, zašto je namenjen ovaj motocikl, i tu nam je zaštita za hladnjak. Odstojanje od tla je 22 cm, nećete kačiti dole ništa, dovoljno je visok. Da, zaboravio sam handgardove. I još jedna stvar koju su jako dobro odradili, to su retrovizori koji se veoma lako podešavaju po visini i zaštićeni su od lomljenja, što je interesantno o čemu su oni razmišljali i tekako lepo. Da, možete zakačiti i telefon ili navigaciju ovde. To su stavke koje nisu vezane za specifikacije, ali moram reći, da, maksimalna brzina je svega 152 km/h, više nego dovoljno za te neke potrebe, jer realno, ko će da vozi off-road preko 100 na sat? Mnogo mali broj ljudi. Šestostepeni menjač je tu, ostaje isti sa samoproklizavajućim kvačilom. Ništa više ne treba pomenuti osim da je motor veoma atraktivan, moderan i da će pružiti, nadam se, odlične performanse, jer za sada jeste, a sad ćemo ga probati na off-roadu. Ono što bih odmah uradio, to je da bih omekšao malo vešanje, jer treba da se omekša, baš je tvrdo podešeno, ne znam ko je setovo, ali podešeno je više za asfalt nego za off-road i ispustio bih pritisak u gumama. Sviđa mi se što osjećam samopouzdanje kada ga vozim. Odlično se ponaša, nema šta. Sviđa mi se preudobnost motora, preudoban je. Ovaj skid plate dole znači, jeste čuli sad ovu kamenčinu kako je udario. Preudoban je i na 200 km koliko ga vozim
malo manje, 180 i nešto za sada. Koliko sam ga provozao, motor je zaista preudoban, što mi se sviđa. Sedište, velike površine. Tu se razlikuje od 300 relija, što nije uzano i što je zaista lepo ispunjeno. Položaj je pravi avanturistički ili titvalvi ADV položaj, gde su noge savijene ka nazad u kolenima, onako fino. I ispaljeni ste malo nešto niži u odnosu na rezervoar. Rezervoar dođe negde na visinu gornjeg dela stomaka, ruke opružene, opuštene u laktovima, što je veoma bitno. I ono što je takođe važno je da rezervoar daje mesta za manipulaciju kada se ustane, što je avanturistička vožnja, nešto što je karakteristično za avanturističku vožnju. Možda bih malo čak i povisio, jer meni nekako dosta dole. Koja blatuštija! Dosta mi je nekako nisko ovaj guvernar ili ti upravljač. Malo bi ga povisio, to je zasigurno. Jer nekako za moju visinu mislim da treba da bude nakrenut još malo ka gore. Naravno da je sve stvar podešavanja, što je veoma bitno, da može da se podesi. Sad je bilo kritično, ali se zaista CF, mogu da kažem, momački držao. Sviđa mi se što je veoma dobro izbalansiran, nije težak i samim tim nije naporan za vožnju. Odnosno nemate taj osjećaj, ne daj Bože, šta da radim. Ajoj. Ovo je do sad možda najozbiljniji kamenjar koji sam prošao. Nemate taj osjećaj da će biti pretežak motor, da ne znate šta ćete da uradite u tom slučaju, što mi je veoma bitno, meni bar. I ono što ću da prokomentarišem je da vidim gde je bacalo. A ono što je interesantno je da nije bacalo na mene osim na noge, ništa specijalno, ali wow ljudi, wow. Evo vidite koliko znači skid plate. Premnogo znači. Pelep zvuk ima meni identičan skoro kao sa 450 SR, s time se drugačije ovdje čuje mašina. Radilica je pod 270 stepeni kao na crossplane motorima i kao i na njegovom rođaku, bratu 450 SR. Ja definitivno i malo još povuku gore ove ručice. Da li ima dovoljno snage i gasa? Itekako. Evo ga iz druge. Mislim da mi je ovo prva lestvica posle 300 relija koju bih voleo da imam. Da nije previše jako, jer realno šta će mi Tenere 700 i to mislim da ovo ispunjava itekako te uslove koje ja hoću, i ne samo uslove, nego da nije skupo, jer sa 6000 evra stvarno i nije skup motocikl kao nov. Koji kamenjar.
Kao što je gore, to se sliše, smijem zato što stvarno vozim jedan veoma zabavan motocikl. Kako će se pokazati sve ovo tokom dužih operacija, to stvarno ne znam. To je činjenica koju niko ne može da vam kaže, što je normalno, ali za sad se pokazuje fenomenalno. Displej je stavljen na savršenu poziciju sa koje je pregledan. Ne treba vas da gledate previše ka dole, nećete imati pogled skrenut sa puta, što je veoma važno. Drži koncentraciju na onome što je i namenjen avanturističkoj vožnji. Baš sam ga na pravi off-road i doveo, iskreno, i to mi je bio i cilj, da izađemo na kamenjar koji je baš ono što se zove ADV vožnja. Da li ima dovoljno snage i sve za ADV motor? Itekako i više nego dovoljno. Ja sam i sa 30 konjskih snaga na Voge 300 Rally uživao, a kamoli sa mnogo više, gotovo za 50% više na ovom motoru. Prošao sam onaj opasan kamenjar, nisam želeo tu previše da davim, možda je previše dosadno, ali potrošnja ovih motora je i nevažna na odnosu na ono gdje možete da idete sa njima, šta možete sve da radite sa ovakvim motorom. Ja, druže, opet. I koliko neke avanture zaista može da vam pruži zabave. Ono što mi je možda za sada neki, pa mogu ga nazvati, ne mogu da nazovem minusom, ali nešto što mi je čudno i možda zamerka je malo menjač, malo dok se naviknete na to ubacivanje u neutral je malo teže kada stanete, i povratna informacija na papučicu, odnosno na polugicu menjača, je neko previše lagano, nekako nemate osjećaj taj, što mi je možda eto nešto na što jednostavno možda i nisam navikao, eto. Ove gume, obzirom da se radi o CST gumama, su se svaki put meni pokazale odlično. Žao mi je samo što nisam vešanje podesio prvo, pre nego što sam krenuo u ovu vožnju. Ali inače se ponaša odlično, veoma je precizan, čak i pri nekim ovakvim vožnjama. Nemam taj osjećaj da neću proći tamo gde ja želim. Možda nisam bio na Filipinima kada je bila premijera ovog motora, ali
Ovo je možda bolje od toga. Nije potrebno gotovo nikakvog iskustva da biste vozili ovaj motocikl. Toliko se lako vozi, toliko je lagan i upravljiv. Toliko nekako imate osjećaj kao da upravljate 125-icom, a ne 450 kubika i motorom od 175 kg. Kao i kod drugih agregata, 450 kubika od 5000 obrtaja ubrzava najviše do nekih 6500 da se osjeća taj obrtni moment da je najveći. Snage više nego dovoljno. Nije ni važno koliko ovaj motor ide od 0 do 100, važno je da se izuzetno lagano vozi i da ćete imati dovoljno ubrzanja. Možda bi moglo malo više tog torka da je bilo, ali meni je ovo sasvim dovoljno zadovoljavajuće za klasu koje pripada. Kočenje je odlično, nije kao na 450-ici, nemamo Brembo M40. Ovdje nam je Jean Juan, neki ga zovu druga klasa Bremba, ali sasvim fino. Naravno da ne može uzeti ocenu 5 na ocenjivanju, ali sasvim zadovoljavajuće. Moglo je biti možda za nijansu bolje, slažem se. Ali kada vozite off-road, meni jače nije ni trebalo, iskreno. Vreme je za sumiranje utisaka ovog savršenog, gotovo savršenog CF Moto 450 TMT-a. Adventure motor koji stvarno pruža veliku dozu zabave, dobre performanse i odličnu izbalansiranost. To je neki moj savršeni opis ovog motocikla u 3 reči. Izbalansiranost, performanse i zabava. Potrošnja ovog motocikla nije iznosila puno. Na 250 km prosek je bio negde oko 5 litara, kombinacija off-roada, kombinacija asfalta. Odlično, više nego odlično, 300 plus km autonomije s jednim rezervoarom, odnosno 400 kada se štedi, što je sve savršeno u tom nekom pogledu. Preudoban motor, za udobnost i komfort dajem visoku ocenu, imate dosta mesta za sebe i za suvozača, što je jedan veliki plus. Podešavanje vešanja će vam biti potrebno i tekako, obzirom da je podešano na tvrđe fabrički ili da kažemo po defaultu, mislim da treba da se podesi malo da bi to bilo još bolji ugođaj, još bolje sve. Prirodom sam okružen, na planini sam od 1200 metara nadmorske visine i uživao sam maksimalno. Videli ste po kakvom sam kamenjaru vozio ovaj motor, nigde nije štucnuo, što bismo rekli.
za ubrzanje preko 5000 obrtaja se osjeća to. Možda je trebalo da bude malo više obrtnog momenta, ali ocena ide 4 od 5. Za kočenje nije kao na SR-u, ne znam zašto su tu možda mogli da stave Brembo realno. I tu ću dati ocenu 3,5 od 5, 3.5 od 5. Mada kada gledamo na off-road i na sve, odlično je kočio, nemam neke zamerke, ali možda je mogao bolje kočiti kada su u pitanju putevi koji su asfaltirani. Upravljivost je nenormalno dobra i onaj ko nema iskustva odlično će manevrisati i upravljati ovim motociklom bez ikakve muke i ono što mogu reći je da ne morate da imate nikakvog iskustva da biste sjajno ovozili ovaj motocikl. Veoma dobro izbalansiran, težina se uopšte ne osjeća, imate osjećaj da ima 100 kg u vrh glave, što je strašno dobro, nisam očekivao kao neki, feedback takav, fenomenalno. Zaštita od vetra malo fali, ali o bože moj, ipak je ovo rally motor. I ono što me je iznenadilo također su ceste gume koje su se držale fantastično u uslovima koji mogu da se nazovu nenormalni sa kojim sam prošao ovaj motocikl. Skid plate dole ili ti zaštita agregata od kamenja je vršila svoj posao maksimalno moguće dobro i farovi osvetljuju odlično, nemam zamerki za to. Snaga 5 od 5, mada možda bih dodao 4,5 od 5, 4.5 od 5, jer možda je moglo da se izvuče koja konjska snaga više. Ok, razumijem da su sa SR-a hteli da ipak spuste koji konj, odnosno koju konjsku snagu manje da stave, jer ipak SR je premium. Sport model njihov, ali bože moj. Zaista jedan odličan motocikl za svega 6.000 evra, koja je cena gotovo pa pola, pa ajde malo više, malo manje od polovine cene Tenere, a pružit će vam zabavu gotovo kao Tenere. Mislim da se razumemo, neće kao Tenere, ali pružit će vam veliku dozu zabave, što je veoma pohvalno i jedan odličan plus. Ne znam šta bih više dodao, osim da atraktivno izgleda, bit ćete pojava i niko ne bi rekao da se radi o 450 kubika motociklu. To je bilo to za ovu recenziju, odnosno ovaj test. Ako vam se svideo ovaj test, kliknite na like, subscribe-te na kanal, ostavite komentar kako se vama čini 450 MT, a mi se vidimo u nekom od sledećih testova. Waiting for my time to shine just like a diamond. When life is rough and I ain't with that funny stuff, I use it all as motivation, but it's hard to have the patience. Watching time fly by might be the hardest thing I have to do in life. Frustrated that I ain't where I want to be.